Još. Out. Ahmede. Evo. Rezultat je 4-4. 4-4. Sad ćemo vidjeti kako će biti pravo. Peca, jel da? Koliko ti izašao? 6 mara. Skupo, ba. I ovo zelo. Crno mi se piše. Tu štap? Eto nije. Bravo, za malo, još ga da ušla, bijela i da. Morao jači, da sam Odlično. ušla. Ništa, super, odlično. Odlično. Ajde. Nisam onda. Ne, ja imam dobro. Da, prođeba, pa to je minimum. Najbolje se čini mi se zima. Ovo je to tako prilično. Lazi, jer sredini. Sigurno. Ovako sam bio. Za 5. Štetanka bila. Ovo sam... Znaš šta? Ovo sam... Vidio sam štetanka, rekao zbog Lukaša, rekao, on tam neće biti toliko tanka. Ona štetanka. A, ne. Zeka ja već počeo trenirati. Hoće i on da pobjedi kaj tebe i mene. Ako Bog da. Bog da. Moj Zeka, moj, svi su počeli Tark trenirati. Bečerhođić. Mi smo velikim problemima. Gledaj, Zeka, mi smo u velikim problemima. Na koliko gleda? sve mu čiste. 4,5 minuta. Bilo bi minuta da sam odmah završio, ali ne može bilo zatvor. Sad ovako čekaš. Već neće 6 minuta. Piratski. A ne vidim. Ne vidim. Zečić. Zečević je nagodan. Bacio kugle, tu zicare, tu sve ideje. Kaj ne hoćeš sad nekom odigrati ovdje? Gdje? A? Ameda, odigrati. Aj pa ja ću vam svakak sad vidjeti.
Ja nisam. Eto ti to listo. Van, ja. Može. Ne može, iz onog ugla ne može. Da je ovdje možda bi mogu, ali iz onog ugla nije. Ja mislim zato što peca. Ne može, ugao mu ne valja. I odavde je, i to sad Maseo moramo da. Ameli. Zeka, iz onog ugla ne može. Bravo. Tačno 7 minuta.